Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Evo, kao što ste malo previdjeli, imat ćemo danas, što se muzike tiče, mnogo swinga, a i što se pevanja tiče u studiju, imat ćemo, pa vidjet ćete, pop, rock, možda neki šlager, ali u svakom slučaju Marko Žigmanović je sa nama, zajedno sa Sašom Vidicki. Dobrodošli. Hvala i bolje te našli. Napokon, evo, dogovorili smo se u pravo vreme da dođeš, imat ćemo dosta vremena i da pričamo i da pevamo. Saša, i tebi isto prvi put, evo, zdravo, dobrodošao. Hvala, bolje da si našao. Kako je? Odlično, vruće. Vruće, pa evo vidimo, kratki rukavi, ja sam danas evo prolazim gradom i vidim te šorcevi, kratki rukavi, mislim, vreme je zaista poludelo. Leto nam se vratilo u grad. Sa zakašnjenjem ovo Miholjsko. Kako je prošao koncert sa Željkom Bebekom? Odakle da krenem. Prošao je fenomenalno, doživlja je za, ono, za ceo život. Biti dole sa Bebekom i sa 60 muzičara na bini, simfonijski orkestar, tamburaški orkestar, band, ne znam koliko hiljada ljudi, pun sala centar. Biti gost Željku Bebeku, mislim... Živa legenda. Živa legenda. Čovjek me je najavio, znači dobio sam najavu kao njegov specijalni gost. Znači stvarno sam doživio veliku čast i ovom prilikom posebno njemu veliko hvala. A meni onako još uvijek je to, još uvijek traje kao jedan san. Vjerovatno nisam baš najsvesniji svega toga, ali eto, polako se navikavam. Kakvi su tu koncerti kada je organizacija u pitanju koncerti nekog, evo kao Živa legenda, što je bilo ne kao kod nas koncerti kada se spremaju, kakva je organizacija bila u Sava centru? Pa, ja ne mogu mnogo da pričam o tome zato što sam ja neko ko je samo izišao i gostovao na jednoj pesmi, ali onako iza nekog iskustva koliko smo mi u nekim gabaritima po tom pitanju, bavimo se evo i Sale i ja ceo život sličnim stvarima, ali mnogo manje gobima. Ali onako samo mogu da pretpostavim šta je to uslediti simfonijski orkestar, tamburaški orkestar, band i da to sve tako funkcioniše i da se pesme iz tog repertoara, to su pesme uglavnom Bijelog dugmeta, znači znamo ih uglavnom u nekim drugim verzijama i sada sve to uklopiti na ovaj neki novi način, izneti to uživo, uklopiti toliko, uvežbati toliko muzičara i da to zvuči tako kako treba. Verovatno je izuzetan rad, velike pripreme i Željko Bebek sada slavi 40 godina karijere i u stvari njegova turneja koja sada traje, krenula je iz Zagreba pa Beograd pa ne znam Ljubljana, Sarajevo, to su centri za koje ja znam, ne znam da li će raditi još neki grad, ali uglavnom znači ovo je nešto što je on dugo spremao jer i on želi da s obzirom na njegovu reputaciju, da ovo bude na najvišem mogućem nivou. I samim tim, to još ima posebnu težinu za mene, da se tu našlo malo mesta da se pojavi jedan Marko Žigmanović. To je onako, ja još ne mogu da verujem, ali eto. San si kažem, ipak ostvario. Da, san je, mislim, ono, neviđene stvari su mi se izdešavale. Sale, ti sviraš gitaru. Da li ti možda sanjaš tako da te neko zaposli, što bi rekli, pozove na nekom od njegovog koncerta, naprimer Slash? A to zbog kose, jeli? A, opasno se. Ja ću, zvaću ja Salet. Da, da, da. Evo, znači čim postane zvezda, ali u stvari on već jeste zvezda, ja već sviram sa njim, tako da nije problem. Jedno smo rešili zvezdu, sedimo na sljedeću. Pa ne znam, možda sa Vlatkom Stefanovskim, znaš, i sa Radomirom Mihajlovićem Točkom, koji su meni lično ovako možda neki favoriti, iako poštujem rad svih većih gitarista. Znači i ovih ne toliko poznatih, ovim putem pozdravljam sve svoje prijatelje koji su inače nešto uradili, snimili neke svoje solo albume i tako dalje i ja poštujem sve ljude koji nešto rade, znači koji se trude, pogotovo, kažem mi, instrumentalci, znači ovi pevači njima je mnogo lakše da uspeva, oni imaju silikone i te stvari, još ali se naravno kosu, recimo, da, ne kao mi ovi ćelovi. Uglavnom, da, zezamo se, naravno, nego mnogo je teže danas snimiti bilo kakav instrumentalni album i skrenuti pažnju na sebe time, zato što danas se realno ne sluša to i tako dalje. Znači, to treba biti veliki entuzijasta tako nešto uraditi. I, kažem, to je to uglavnom. Voleo bih da me neko, da gostujem tako i ja, kao što je on imao priliku i čast sa jednim tako velikim pevačem i, da kažem, jeli legendom, znači, koji je otpevao sve one hitove koje svi mi znamo, s koje smo odrasli. Njemu se taj san ostvario i ja sam srećan zbog njega.
Pazi, ono nešto... Svi smo mi Subotičani srećni zbog njega, ipak je on jedan jedini koji je to uspeo. Evo, ako ja predstavljam Subotičane, onda ja evo, znaš. Naravno, naravno. I'm happy for him, jeste. Da ne zaboravim da kažemo da je Sale snimio nedavno svoj, mislim da je završio taj projekat što se snimanja tiče. Sad ga verovatno treba to izneti na pravi način i dobar je moment da ja evo, želim to da kažem. Pošto sam preslušao nekoliko pesama, ali s obzirom da sam već kao neka zvezda, onda nisam čuo sve. Da, vremena. Da. Šalim se, naravno. On je to na jedan izuzetan način napravio, vrlo visoko kvalitete, bar iz mog ugla. Za koliko sam ja kompetentan, ne znam, da. Malo sam verovatno i subjektivan, ali volio bi da ljudi to znaju, a on će to već verovatno bolje reći ljudima gde se to može čuti i tako dalje. Radi se o njegovom projektu na kojem je godinama radio i uglavnom su autorske njegove lične kompozicije, tako da mislim da je baš na onako da daleko prevazilazi okvire ovog grada i mislim da bi moglo da gravitira baš ono ozbiljno, ali to je, kažem, opet moje subjektivno mišljenje. Pozivam ljude da to čuju, a neka pitaju njega gde to mogu da čuju. Uglavnom, ozbiljne materijale. A to se baš bio ispomenuo da je ta neka muzika gde je ovdje kod nas, nažalost, nije toliko slušana, ajde barem što se Subotice tiče. A opet si napravio taj korak da si uradio neku muziku koja, opet što kažeš, nije toliko kod nas i popularna. Gde je inače ta muzika popularna? Da ne, opet ne spominjemo Beograd ili Beograd i centar, verovatno, apsolutno, nažalost, svega. Mislim da u svakoj zemlji postoji znači, određeni broj ljudi koji konzumiraju tu vrstu muzike, znači instrumentalnu vrstu muzike. Mislim da nema ono veće zemlje, manje zemlje, šta ja znam, ali uglavnom se zna tamo gde je socijala veća, gde je socijalni moment. Znači, naglašeni gde ljudi mnogo teže žive od ovoga, od onoga, nemaju vremena da se posvećuju bilo kome. Da. I njima je lakše i više vole kad uključe TV da vide, neću da ih reklamiram, znači gospođice, cice, mice i tako dalje, nego da vide jednog oko kosatog, šta ja znam, ili nekog drugačijeg, koji bi se slušao eventualno, ne znam, možda čak i nešto dobro što bi mu se dopalo i tako dalje, nego to je ono kao tipičan američki sistem, da. Sednem, fotelja, kokice, beer, naš, to je to. Tako da mislim da ovo, u principu, muzika može svugde da se sluša i svugde da se nađe, znači, džezeri, rockeri, taj world music, kod nas je sad to popularno, etno music, što kažu, tako da to je neka, ovo bar što sam ja pravio, što je Marko spomenuo, hvala ti na tome. Jer ovo je više da kažemo promocija, posle ćemo da rešimo sve, okej. Okay. To je inače moj prvenac album i on se zove Spring, znači kao proleće. Pitaju me kao stalno zašto proleće, ovoj rotaciji, tako je to. Zato što je ono kao proleće se, naša rađa se sve, ono, priroda se budi, ovo ono. Pa neka asocijacija na to, pošto se rodio, jeli, moj prvi album koji se inače snimio u subotičkom studiju Kessler. Da ovom priliku kažem, poslije ćete mi naplatiti to. Biće Švorc, definitivno ostaješ Švorc. Moram zato što je on veoma mnogo pomogao u svemu ovome, da njega nije bilo, Boga mi ne znam kako bih realizovao sve ovo. I posle sam slao, recimo, mnogim ljudima. Inače, album može da se posluša na Soundcloudu, ljudi već znaju o čemu se radi. Sale Timer, Spring, to je to. Da kažem, eto, možda spomenem još par ljudi koji Slobodno. Su direktno uticali, da kažem, meni su pomogli u snimanju istog. To je Patačić Stanko Cane, on je inače bubnjar Perpetu Mobila, znam da ga mnogi znaju. Ovim putem i njega pozdravljam. Isto tako i kao Kestera Viktora, on je radio klavijature kompletno, kao i ove, znači kompletno sve što se tiče snimanja, produkcije, tako on je glavni baja bio za to. Bas je svirao Arman Mesaroš. On sad trenutno eto, radi sa Jasnom Jovićević u duetu Darma. Isto su sjajni, isto idu punom parom, rade sve i svašta, tako da eto i on je bio, koga sam zaboravio, valjda samo sebe. To je to. Tako da, to je to. Čestitam na prvenstvu u svakom slučaju. Hvala. Ja se nadam da ćeš da dođeš kod nas i da prezentuješ kada bude taj album izašao i aktuelan na kraju krajeva, ali dok to ne bude, ajmo mi malo da zapjevamo. Šta si pjevao na koncertu? Pa peo sam, sinoć sam pola kafane popio, vjerovatno Bebek nije smio da rizikuje sa mnom da li znam neku drugu. Ja znam da znaš jednu drugu, jel može, a? Ajde. Čisto da ti ispravamo. Ovo je na blicno kao. Možeš i ti pevati, mislim. Samo izvoli, profesionalcima ustupam.
ostavit ću sve što hože, evo povem dušu mragu svome. I ostaću samo crna tačka, posle ove igre, kad me slome, kad me mirno slome. Pristao sam bit ću sve što hoće, na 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 na. Bravo, bravo. To sam morao da otpevam. Ovu pesmu smo mi snimili, jedan video smo napravili pre jedno malo jače od godinu dana u sastavu koji smo nazvali Kad bi bio bijelo dugme. Pa sad, to mnogim ljudima ne znači mnogo zato što smo mi to krenuli kao jedan eto neki naš projekat koji ništa ne obećava, nego eto malo ćemo mi da skupimo tu neku ekipicu koju poznajemo. Međusobno, to su ta imena neka koje je Sale spominjao, Armand Mesaraš bas, Kessler Viktor klavijature, Milan Pavlović bubanj, Sale i ja. I mi ćemo tu da radimo neki repertoar bijelog dugmeta, pošto to meni jeli leži da pevam. Mi smo se čak pojavili na trgu nešto, ne znam šta je, Dan grada je bio i tako to. I uglavnom bili smo i tu po nekim klubovima. Između ostalog snimili smo pesmu Pristao sam bit ću sve što hoće. I ja sam, prijavljivajući se za emisiju u Beogradu, na tu emisiju Nikad nije kasno, odlučio da pošaljem taj video, pošto uz biografiju uvek treba neki video koji eto, će prikazati na šta to liči. I sticajem okolnosti smo imali situaciju, znači da smo imali to taj bend Kad bi bio bijelo dugme, pa smo imali taj video, pa smo imali Željka Bebeka u rezultat je morao da bude. Da. Mislim, baš su se poslagale kockice, vrlo iskreno. I onako sada kad pogledam sve to unazad, da nije bilo toga kad bi bio bijelo dugme, koji je nama bio onako nešto, malo se kao zezamo se malo, da nije bilo tog videa. Dakle, sve se da Željko Bebek nije, da Željko Bebek nije bio u žiriju i da ja to nisam tada eto tako otpevao, da se njemu dopalo. Mi večeras ne znamo o čemu bi pričali, ali verovatno uglavnom o Saletovom projektu. A šta što se tiče, ti slobodno možeš u pozadini da sviraš lako dok i oni... Zna on još dve pesme. To ćemo i da uradimo. Želim da čujem nešto drugo da nije Željko Bebek, na primjer, u pitanju. Ali što se tiče emisije Nikad nije kasno, šta je sledeće? S obzirom da si prošao, ideš dalje, šta je sledeće? Kad krećeš opet? Ja mislim da ide 10 puta ovako po 8. To ja... Računam da je to negde do kraja godine. Dobro. I onda verovatno negde od januara kreće ovih ljudi koji su prošli dalje, oni će biti podeljeni verovatno opet u neke... Ne znam baš, stvarno ne znam. Dobro. Ali mi nešto idemo dalje, pa sad dokle dalje, to ne znam kako dalje funkcioniše. Postoji neka novčana nagrada, neko snimanje i tako. A što se tiče same pesme, kada su te audicije u pitanju, evo sad kada ideš taj sledeći drugi krug, da li ti oni biraju pesmu ili ti već znaš unapred? Pa, za sada stvari funkcionišu tako, da sam biraš pesmu, dogovoriš se putem telefona, naravno, o tonalitetu, bend to pripremi, svira uživo i tako to funkcioniš. Ajde sada čujemo, izvini, da čujemo sada šta bi ti, na primjer, peva, evo sada da te zovu sledeće nedelje. To ne znam. Ali, ajde, Ljubav vjera nemam, ajde možda bi to otpeo. To Sale ne voli da svira tamo, ide klavir, ali... Da, ima nešto kao... Da. To je poznato svima, je li? Da, naravno. A možemo ipak jedan deo. Ima tamo jedan deo, peva Oliver i jedan Džiboni. Ja ću Olivera, ti Džiboni. Da, kako da ne. Jao, super. Ej, sad će ovo kraj i onda kada ćemo. Dušu sam potrošio, zbog toga ne žalim. Sve sam svoje prošao, bezbroj prečica do dna, bezbroj slepih ulica. Srce se umorilo i ne znam šta ću s njim, o ne. U šta sam se pretvorio, sretan ili nesretan, ja samo jedno znam, nju da sam ženio, ne bih tako uvenuo. Starim ja, a u ljubav vjere nema. Svoju djecu sam sanjao, njenim ih imenom nazvao. Starim ja,
starim je, a u ljubav vjerujem ne. Bravo, bravo, momci, bravo. Sale, koji ti žanr najviše odgovara da sviraš? Rock'n'roll. Rock'n'roll? Apsolutno. A tebi, Marko, da pevaš? Pa to što on bude svirao. Šalim se, ja. Pripadam generaciji koja je slušala raznorazno, ono kako smo nekad krenuli da slušamo kao deca neku muziku, pa sam prošao onaj put od, kao dete, tada smo već imali prilike, tada smo medijima u stvari bili ti, bivša Jugoslavija, Bijelo dugme, Srebrna krila, Zdravko Čolić i tako dalje. I ja sam u stvari, i sada u emisiji tamo, kada su me pitali kako sam počeo ili tako neko pitanje bilo, pa sam rekao da sam imao prvi nastup negde u lokalnom, to je bila bioskopska sala kod fabrike Zorka, koja više ne postoji, nažalost je srušena. I to je bila jedna lepa sala, pogotovo za nas decu tog uzrasta, ja sam bio tada 9 godina. I izići tako pred jednu, ja ne znam, tamo možda, ne znam, 100-200 ljudi, koliko je moglo da bude. I pevati, verovatno je meni tada to bilo nešto ogromno. A u školi, sa nama u razredu, sa mnom u razredu, su bile dve bliznakinje, Sandra i Nataša, ja ih pozdravljam sada. I ja isto. Ne znam u kome se radi. Svi ih mi pozdravljamo. I one su, učiteljica je imala ideju da one budu Lokice, meni, ja da pevam Zdravka Čolića, one će biti Lokice. I to je neki nastup koji je meni ostao onako u glavi kao prvi. I tada sam ja pevao tu vrstu muzike. Kasnije malo smo porasli pa smo došli do nekih Beatlesa. Da. Pa je onda došao neki period gde smo slušali hard rock, AC/DC i tako dalje. I sada... da. I sada smo opet u nekim godinama kada, evo, ja lično slušam muziku Gibonija, Olivera. On će to muzičkom podlogom prigodno, da. I tu se nalazim u toj muzici i kada se opuštam i kada volim i da je pevam, a i kada su neka druženja, kada nešto skupi se neko društvo, neko kuvamo neki kotlić, roštilj i tako dalje, volimo to, vidi se. I onda volim tu muziku, opuštam i verovatno matorim, pošto volim da čujem tako stare stvari. ABBA. Naravno. Znači, ja kada čujem tako nešto od njih, to me... Dobro, to je ipak muzika koja nikad, ja mislim, neće da zamre. To kad je krenula ti 70. godina, ta će još 170 godina muzika. Meni je interesantno da ona drži taj neki nivo popularnosti, zato što šta god se negde nešto dešava, najmlađi poznaju tu muziku, to je super. Kvalitet se pamti, to da ne zaboravimo. Koliko je trnovit put bio Amore, grupe Amore? Veći to je bio trnovit, od samih početaka. To je ipak preko 20 godina pričamo. 91. godine kada smo mi krenuli sa pričom koja se zvala Grupa Amor, bili smo momci koji nemaju baš novaca. Da. To se nije mnogo promijenilo. Taj deo. Nismo imali opremu, nismo imali gde da vežbamo, nismo imali ideju baš šta ćemo da sviramo, ni kako, ni, znači ništa. Imali smo neverovatnu dozu entuzijazma, volje, pravili smo 5 puta nedeljno probe. Ja ne mogu sada zamislim neki bend koji pravi 5 puta nedeljno probe. A nismo nigde nastupali sve dok nismo jednog dana počeli. Da. E onda kad je to stiglo do toga da smo počeli da nastupamo, onda je to krenulo nekim putem. Obišli smo sva sela oko Subotice. Žednik, Tavankut, Orahovo, sad je to palo na pamet, to je nešto. Ne znam, ne bi da sad zaboravim, ali sva sela smo obišli sigurno. Uključujući i prigradska naselja tipa Kelebija i ne znam, domovi kulture. Pa prva tezga 88. je Miletić. Pa smo obišli taj deo Stanišić, pa Šantić, pa Novi Žednik naravno i tako. Ne znam, Čantavir. Da. Tamo smo dugo tezgarili i tako. Uglavnom, stvarno smo išli tim najtežim mogućim putem. Nikad nismo baš imali sreće da neko stane iza nas, da dobijemo neki vetar u leđa, ali smo ostali, pa, tako da kažem, koliko smo god mogli, verni sebi, u smislu da smo
prepoznatljivi tim nekim generacijama, našim ili možda malo mlađim, da otprilike se zna da je, imamo neko svoje mesto u muzičkoj istoriji ovog grada. Ovi najmlađi nas verovatno manje znaju, nije, tada još nije bilo toliko interneta, ali eto, sad mi to malo popravljamo koliko da. Može. Sale, nekako smo navikli da pročitamo uvek u novinama ili da gledamo na internetu i da pročitamo kao slavni muzičar koji je vrlo, vrlo popularan, nekada je svirao nekom smrdljivom tamnom klubu bez imalo gostiju i nekoga je slučajno video. Zašto to i kako to kod nas da niko apsolutno ne uspe na taj način? Nema dovoljno smrdljivih rupa kod nas. Šta da kažem? Eto, poštovani gledaoci, čuli ste kratko i jasno. Inače je Subotica, ja se izvinjam što uskačem, uzimam njegov termin za odgovor. Ali ne znam kako je u drugim sredinama, meni su neko slično pitanje postavili, kako, gde si ti do sad i tako neke... Pa sam se ja nešto našalio, pa pitali su me gde si ti bio do sad, ja kažem u backstage-u. Da. Stvari, pa ne, kao inače, ceo život, pa rekao, ceo život sam u backstage-u. Mi znamo mnoge ljude iz Subotice koji su sada uspešni i postali su uspešni, a naši su sugrađani, ali ne znamo nikoga da je to izveo tu, u Subotici. Znači, da. Uvek se moralo da. Otići odavde. I ja mislim da je to najkraći odgovor na to. Znači, kogod... ima nameru da pokuša da uspe, da ode na, da dosegne neke visine, da li u sportu, da li u kulturi, da li, ne znam. To je moje skromno mišljenje. Da. Ali van, jednostavno, mi Subotičani čak, sada da ne bude da gledam svoj primjer, ali gledajući neke druge, mnogo mlađe, meni je žao, ali mi jednostavno čak nismo nikada bili u situaciji kao sredina da prepoznamo vrednosti koje bi mogli, ajde tako da kažem, kao neki Subotičani da guramo to. Pa da kažemo, ovo dolazi iz našeg grada, vredi, stvarno je zaslužilo pažnju, ajde da pokušamo da pomognemo kao grad ili ne znam kao... Ja ću da pokvarim malo sve ovo sada, ali jako je bitan interes, je ta jedna reč. Da, tih nekih koji bi mogli da ti pomognu, ja ću da kažem čak i ovde iz Subotice, da. Znači koji bi mogli da pomognu, ali je problem taj lični interes. Znači, koliko je, gdje sam ja bao u tome. Da. Ovo nije nikakva konotacija. Mi kao Amor, imali smo jedan period kao Amor gdje smo bili blizu nečega konkretnog. I tu je baš došlo do tog momenta da nam treba nam pomoć. Mi jednostavno finansijski to nismo mogli izneti, ali smo, ajde da kažem, bili blizu velikih vrata. Sada da ne ulazimo, duga je priča. Tada su postojale firme iz ovog grada koje su jako dobro radile i koje su pomagale tada bendovi. Mi smo išli da sviramo zajedno s tim bendovima gdje smo viđali nalepnice tih firmi, sada da ih ne imenujem. Da. I one su stajale iza tih nekih bendova. I mi smo postavili pitanja zašto malo ne pomognete nama, pa i mi ćemo staviti vaše nalepnice. Oni su naši. Odgovor je bio, mi sada nemamo interesa da vas trenutno pomognemo, vi treba da postanete veliki, pa ćemo vas onda pomoći. To je otprilike bio odgovor. Ali interesantno je to da imamo jako tih puno muzičkih kvizova. Zaista Srbija će imati najviše pevača. I koliko Subotica ima velikih... Ima, naravno, slušao, pogotovo Subotičana. Koji su stigli do samog kraja. Ali, jedan od tih kvizova, ipak 9 godina potpisivanja ugovora, ja mislim da je to jako puno. Jako puno godina biti pod jednom kućom. Čekaj da se računam koliko ću ja da budem. Pa, upravo to, na primjer, ako bi ti potpisao ugovor za jednu kuću, 9 godina ostati u tu kući, da neko ubira plodove, time što ćeš ti da ideš negde i da radiš za nekoga, da ti dobijaš nešto sitno. Ja nemam situaciju sa tim ugovorima, tako da ne bi to da komentarišem. Naravno. Ne znam kako to ide, ali u svakom slučaju, ovo sada što čujem od tebe... Da, to je što sam ja podatak isto čuo. Ajmo ovako, da nećemo sada se bedačimo. Rekao se ćeš otpevati nešto, tako? Slobodno izvoli. Ja izvoli, ja sam voditelj. Hvala ti puno. Puno ti hvala, ja sam voditelj. Još na kraju ću uzeti gitaru i zasvirati. Dobro. Za kraj, ajmo još nešto da otpevamo. E, pa mogao bi čovječ, ja ću da menjam. Ti sam treba da udaraš ovako, ozbiljno. Samo udaraj ovako. Samo sviraš ovako. Ovako. Nije ti to, pa ja se svira nekad u svojoj emisiji. Samo, da, jesam melodiku. Melodiku sam svirao, tako da... Iako sam muzički obrazovan koliko toliko, ali Sale, ti si profi, tako da... Onda ću ja u tebe, imaš bubicu, pa ćeš da budeš voditelj. Tu ne znam, pojma.
znaš tekst od ovoga. Potrudit ću se, ajde. Samo da mi šapućeš prve dve strofe. Ne želiš kraj, mada je tu, među nama stvara se jaz i bledi sjaj. Ne želiš kraj, teško je znam, oh yeah. Ali idi, ne daj se, ne daj, ostaću sam. Bili smo ludska zbar. Pa sad ti. On je umjesto mene. Mana već prošla stvar. Sada još molim te, odbacimo gluposti sve. Zaista, bravo, momci. Super si, ovaj deo što si ti otpeo bio super. Hvala ti puno, hvala, potrudit ću se sljedeći put da bude još bolje. Okay. Momci, puno hvala, hvala što ste tebi. Bili, nema hvala na čemu. A ti ćeš, Sale, da dođeš kada ti zaista bude izašao album, da dođemo malo da promovišemo, eto, nešto novo, nešto drugačije. Ploča, ono, long play će biti. To je danas moderno, to sam čuo da opet kreće, da. Long playke, pa makar da nam stoje tu u ormaru. Imam ja gramofon. Imam i ja. Ništa, momci, vidimo se. Hvala vam puno. Sve najbolje.